Dr. Mirko Đorđević, instruktor padobranstva. Instruktor je padobranstva sa svim međunarodnim licencama. Ima evidentiranih 12.426 skokova i ukupno 157 sati u slobodnom padu. Bio je reprezentativac, višestruki šampion i 11 puta rekorder Jugoslavije sa ukupno 53 medalje na raznim takmičenjima. Tokom službe u vojsci radio je u Vazduhoplovnom medicinskom institutu i kao lekar u 63. padobranskoj brigadi. Bio je vođa takmičarskog i demonstracionog tima pripadnika elitne 63. padobranske brigade, čuvenih nebeskih vidri. Odlikovan je ordenom za hrabrost. Aktivnu vojnu službu je završio kao potpukovnik Vojske Jugoslavije. Od 1997. boravio je u Sjedinjenim američkim državama, gde je radio za čuvenog proizvođača padobranske opreme na Floridi i kao šef instruktora u padobranskoj školi u Kaliforniji. Diplomirao je na master programu za akupunkturu i tradicionalnu kinesku medicinu na prestižnom Yosan univerzitetu u Los Angelesu. Vratio se u Srbiju i na Novom Beogradu otvorio ordinaciju u kojoj objedinjava modernu i tradicionalnu medicinu. Ja sam napravio prvi skok u Prištini, odnosno Mileševski aerodrom, 23. jula 1970. godine. Znači, tačno na današnji dan. I koliko skokova imate do sada današnji? Imam, ovo je skok koji sad ide, znači imam 12.425 skokova. Će biti 26. skok. 12.426 skokova? Da. Znači imao sam 16 godina kad sam skočio prvi skok. Ovo vas drži mladim, kao što vidite, izgledam dosta dobro za svojih nešto godina. Ali ono što je interesantno jeste da je moje prvo sećanje vezano za skok padobrana se dešava iz Skoplja, gde je moj otac služio kao podoficir. Bili smo blizu aerodroma sportsko-vojnog u Skoplju i imao sam 4 godine i dan danas se živo sećam slike kako avion leti iznad horizonta, iza njega se otvaraju padobrani. I ja sam bio očaran. Vi ste diplomirali na medicinskom fakultetu i specijalizirali ste sportsku medicinu i preko sportske medicine, zapravo kao lekar ste ušli u čuvenu elitnu jedinicu 63. padobransku, je li tako? Da. Ja sam u stvari od uvek želeo da nastavim sa skakanjem. Znači, ja sam počeo skakati na 16 godina, 10 godina kasnije ja sam postao lekar i pošto sam bio vojni stipendista, ja sam onda postao padobranski lekar u toj 63. padobranskoj brigadi u Nišu. I to je bio moj način da radim, da objedinim svoje dve strasti, dve ljubavi. Znači, ljubav prema nebu i medicinu. Ja sam izašao iz vojske kao potpukovnik i onda sam otišao u Ameriku. Tamo sam radio, dobio sam vizu da radim kao padobranski stručnjak. A onda kada sam završio sve to, onda sam se ponovo tamo vratio medicini, radio sam u fizikalnim terapijama i tamo sam isto završio kinesku medicinu. Znači, završio sam kompletan fakultet 4 godine, master iz akupunkture i kineske medicine. Tako da sad vraćam natrag da sve to radim objedinjeno. I kada ste otišli u Ameriku, vi ste radili kao instruktor padobranstva, tako? Da, radio sam u stvari, prvi deo sam radio za fabriku padobrana. Mi je trebao neko ko se razume dobro u vojne padobranske sisteme. I radio sam na standardizaciji ispitivanja opreme i prodaji, a onda sam prešao u jednu padobransku školu veliku koja je bila pored Los Angelesa u Mojave pustinji, to zove California City, se zove to mesto. I tu školu sam vodio 9 godina. Vi ste skakali na raznim mestima na zemaljskoj kugli. Gde ste sve skakali? Skakao sam po zapadnoj Evropi, nekim takmičenjima i nekim dešavanjima padobranskim i svetskim. Skakao sam po celoj Jugoslaviji, naravno. Skakao sam u Japanu. Tamo sam bio u jednoj školi gde sam obučavao japanske instruktore da koriste određene tandem padobrane. Čak sam skakao sam recimo na Bahamima, skakao sam na Severnom polu. To je u stvari jedan od najlepših doživljaja u životu. Znate, zato što je to jedini put u životu da sam ja bio apsolutno slobodan. Kad ste na Severnom polu, vi ste 1800 km od najbliže kopna. Znači, kad si iskočio iz aviona, dok si bio u avionu, ti si
pod kontrolom pilota. Ako si u brodu, kapetan odgovara za tebe. Kad sam se prizemio na severni pol, ja sam bio čovjek država na sred te ledene kape na vrhu planete. Vi ste i rekorder u slobodnom padu. Na slobodni pad rekord sam bio postavio za visinu provedenu u slobodnom padu. Znači, skakali smo sa tih 8300 metara, otvarili smo padobran na 600 metara. Znači, to vreme provede, visina provede u slobodnom padu se pika. Ili vreme u slobodnom padu. Zato smo nosili takozvane barografe. To je jedan aerodni uređaj koji ima traku na kojoj beleži tačno kad ste počeli da padate i kad se otvorio padobran. Kojom brzinom ste padali? Tad se pada mnogo brže jer je stojite višlje, vazduh je sve ređi. Tako da, recimo, na 4500 metara je vazduh mnogo ređi, na 5500 metara nama je polovina atmosfere. Na visini iskakanja nam je bila samo trećina atmosfere. Znači, i zbog toga je brzina mnogo veća. Znači, ako je brzina na oko 2000 ili 1000 metara u slobodnom padu, 200 km na sat, na 5500 metara je to 300 km na sat. A na 7 ili 8000 km to je, recimo, 500 do 700 km na sat. Za isti taj otpor vazduha, jer je vazduh totalno tanak. I ove četiri decenije kako poznajem Mirka Đorđevića, u stvari mi se znamo iz perioda kad je počeo kao student medicine, pa posle on otišao u padobransku brigadu kao lekar. Ja sam došao u padobransku brigadu gde on bio lekar, pa je on dalje napredovao van serijski po svemu. I po sportskim rezultatima, i kao čovek, i kao starešina, i kao drugar. I s obzirom da nama deca odlaze u inostranstvo, ovo je velika stvar što se on iz Sjedinjenih Američkih Država vratio nazad u našu zemlju i mislim da je Bogom dano što je i na Lisičijem jarku i što se vratio na korenima na neki način. Sada ćemo da vidimo tandem skok sa jednom devojkom koja je u stvari kao rođendanski poklon dobila jedan skok sa vama. Da. Ne samo to, što je vrlo interesantna koincidencija jeste da je njen rođendan danas, je i moj padobranski rođendan. Tako da, ja sam skočio 23. jula, njoj je rođendan 23. jula. Znači, mi ćemo imati zajednički padobranski rođendan. Sa koje visine skačete? Skakat ćemo sa 3000 metara visine. Uhvatiš se čvrsto da siste veza i sad zapamti samo kukove napred, kolena pozadi. Kolena što više pozadi? Kolena pozadi. Ne, ne, to napred. Sto više, eto, kao da ovako legneš, kao da legneš tako. I onda, samo iskočimo napolje, uradimo jedan flip, izvijeme si svo vreme, kad je otvoren padobran, ja tu udarim, sve će biti ovo. Zapamti, sav strah nestane kompletno za 3 do 6, 7 sekunde. Biće nešto što je neopasno. Skok će da promeni zauvek kako se osjećaš kada pogledaš u nebo. Znači, sada gledaš u nebo kao najobičnije zemaljsko stvorence. Pogledaj gore i zapamti kako se osjećaš sada kao zemaljski crv, jer posle ovog skoka nebo će biti potpuno drugačije, imaće treću dimenziju. Yeah, boy.
Hvala, joj, moram da me zagrlim. Svakako, mila moja. Jo, predivno, hvala vam, ovo je nešto najlepše na svijetu. Tako, još jedan čovek, jedna prelepa žena, mlada koja je spoznala nebo uz moju pomoć. Najveće zadovoljstvo radi kao tandem instruktor jeste što ljude uvodiš u novu dimenziju. To je nešto potpuno neobjašnjivo. A jeste vi imali situacija da tako skačete sa nekim ko je početnik i da on tolika kao panika uhvati da vi imate problema tokom skoka? Da. A šta se dešava? Pa, šta se dešava? Prvo, što ljudi hoće budu hiperaktivni, pa pokuša se pobegne odatle. Posvesno, pa da ne di svesno. To ne posvesni deo radi. A druga stvar je da ima tendenciju da se zaštiti time što pobegne u fetalnu poziciju. Razumete? Znači, to je ono, naše primitivno sećanje da je u maminom stomaku bilo bezbedno. Znači, nijedna od tih stvari nije bezbedna. Isto tako, ne smije za mene da se hvata, moje ruke moraju biti slobodne. Znači, ako đak proba da me uhvati, ja moram da nađem načine, imamo tehnike, kako da moje ruke ne budu uhvaćene, kada da ima slobodne ruke, da bih otvarao padobran, ako se padobran iza otvaranja, kako da ga proverim, kako da ga upravljam. Znači, sve su to stvari koje mi naučimo kao instruktori i moramo da provežbamo, da okažemo da bi to bilo bezbedno. Vidite, ovim modernim padobranima može uvijek da se skače jer se neko prizemi, tako da više ne može se vežba onaj specijalni kolut kojim se ublažava udar kao što nema je to. Nema više koluta. Nema više koluta. Mi učimo đake kad skaču prvi i sa ovim modernim padobranom kako da urade, za slučaj da ne urade dobro to kočenje padobrana pred samo prizemljenje. Ali su u stvari vrlo retke te situacije sada da ljudi imaju teška prizemljenja. Ako se povrede, to je zato što su nešto vrlo loše uradili. Posle svakog skoka padobran se spakuje. To je vrlo složena procedura i za to postoji posebna obuka i padobrani, da bi se pravilno otvarili, moraju po tačnom postupku da se spakuju. Samo da vam kažem jednu stvar. To izgleda prosto, u stvari je toliko kompleksno da još uvek niko nije napravio kompjuter ili spravu koje pakuje padobran. Ko bude prvi to napravio, zgrnuće ogromne pare. Dobro, ovo je pakovanje posle skoka, ali sad ako on treba ponovo da skače, on proverava sve ili kako? Ovako, pakjer zna kako se pakuje padobran i on ga spakuje, a ja pre skoka kao sam proveravao onaj padobran, postoje ključne stvari koje se proveravaju, koje se odnose prvenstveno na to da li prvo sve izgleda normalno spakovano, drugo, da li je taj padobran sve one tačke koje su bitne za pravilno otvaranje, znači za funkcije ručica, za otvaranje padobrana, za odkačenje glavnog, ako se zamrsio, se ne bi zakačio i upetljao sa rezervnim, za upotrebu rezervnog padobrana. Sve te tačke su vrlo kritične i mi ih vrlo detaljno o određenoj specifikaciji proveravamo pre svakog skoka. Ovo je April, ona je moja supruga, ona je bila moj đak, a sad je moj partner i došao ovde za mnom. A ona je isto padobranac? Ona ima više od 400 skokova, ona je bila moj učenik, ona je došla u moju padobransku zonu u Kaliforniji, tako smo, znači ja sam naučio da skače, inače ona se bavi ljudskim resursima. Izvolite. Odlaskom u Sjedinjene Američke Države, gde ste se bavili padobranstvom, bili ste instruktor, vi ste nastavili svoje usavršavanje, zapravo spojili ste zapadnjačku medicinu sa istočnjačkom tradicionalnom medicinom. Da, meni je to od uvijek bilo interesantno. Nažalost, ovde u Jugoslaviji u to vreme bilo je vrlo malo mogućnosti, jer se nekoliko ljudi koji su imali sreću da ih je država poslala ono vreme otvaranje Kine, da odu po nekoliko meseci ili godinu ili dve na usavršavanja u Kinu da nauče nešto akupunkture, svi ostale mogućnosti su bile da su neki Kinezi dolazili nekad ovde, proveli ovde nedelju dve ili nekoliko dana i šta god bi ljudi naučili za to vreme. Znači, to je bilo za jedan tako kompleksan sistem nedovoljno i ja nisam imao prilike, niti sam želeo da tako nešto ad hoc radim, ali sam ovamo sad imao prilike da prođem kroz kompletnu školu, to je četvorogodišnji fakultet, master.
iz akupunkture i tradicionalne kineske medicine. Gde se nalazi taj fakultet? Ovo je moj univerzitet, jedan od prestižnih na zapadnoj obali, on je u Los Angelesu, zove se Yosan University of Traditional Chinese Medicine. I sad ovde iza vas vidimo jednu statuu, zapravo to su sve tačke na čoveku gde se ubodom utiče na njegovo zdravlje, ali tako da, možemo se kažiti? Da vam to objasnim kako to radi. Znači, ovo su samo 12 osnovnih meridijana. Znači, svih tačaka na telu ima tri puta više bar. Znači, ovo je 12 ima tih osnovnih meridijana i svi ti meridijani se dele na yin i yang meridijane i svaki od njih ima koji završuje ili počinje na ruci ili na nozi. I kako vam kaže, to otprilike ide ovako. Znači, zapadna medicina to još uvijek nije u stanju da izmeri, ali već koristi taj princip. Znači, kad imate jajnu ćeliju, to je jedno. Ta jajna ćelija se razdvoji na dve. Te dve ćelije zadržavaju komunikaciju. Mi nije nam jasna tačno kakva je suština i osnova te komunikacije. Te dve se iza toga podele na četiri. Pa se dalje množe, pa dobijemo nešto što liči na dudinju. Pa onda dalje dobijemo nešto što se uvrće i preklapa. I svo vreme sve te ćelije međusobno komuniciraju. Zamislite jednu trodimenzionalnu, tanku, nevidljivu paučinu koja sve to spaja. Kasnije, kako se sve to usložnjava, osnovno kuda prolaze ti putevi komunikacije su ovi meridijani. A tačke su kontrolne kutije, kao razvodne kutije. A negde onda imate na pojedinim delovima tela, kao što recimo uvo, ili kao što su šake ili stopala, imamo kao konzole gde možete pristupi i da se kontroliše celo telo iz nekoliko susednih tačaka. U većini slučajeva akupunktura nema negativnih efekata, nema predoziranja ili toksičnih efekata medikamenata koje mi koristimo u zapadnoj medicini. Ali s druge strane ima slučajeve da je zapadna medicina mnogo jača. Recimo, ako je neko imao saobraćajku, ima polomljenih kosti, ima krvarenja, onda brzo u hirušku salu, jer ja iglicama ne mogu to veliko krvarenje da zaustavim. Ima li neka tačka da se izleči neko od straha od letenja? Pa, u stvari, ima nekoliko kombinacija tačaka koje pomožu da se strah reguliše, a to sad kako to radi? Znači, princip je da svaki organ u kineskoj medicini ima svoju emociju. Pa strah je vezan za elemenat metala, a elementu metala su pridodati, odnosno pripadaju mu pluća i debelo crevo. I onda postoje tačke koje ja mogu da gađam na kanalu pluća, ovde kanal, i kanalu debelog creva, to ide odavde gore, i uz to imaju ovde dve tačke koje idu na nogama, tako da se to pomogne da se onda taj strah bolje reguliše. I uz, naravno, uz to ne bih ja koristio samo to, ja bih uz to koristio dodatno još i zapadni sistem vežbe relaksacije, autogeni trening, meditaciju, što naginje malo na istočnjački, i sve to skupa bi pomoglo čoveku da stekne vrlo pouzdanu i sigurnu kontrolu nad svojim psihomotornim odgovorom i da stekne samopouzdanje i da nema strah od straha. Isto, recimo, za taj strah što smo pominjali. Rekao sam da... Strah od letenja, da. Strah i bilo koja vrsta straha. Vidite, ovo ovde, trouglasta dolina, što se zove na ovu. Ovde postoji jedna tačka, zove se Shen Men na kineskom ili kapija uma. Znači, ako ovu tačku ovde pricnete i masirate, znači to je meni ovde, to smanji strah. Interesantno je baš ovde na ovu. Ova trougaona dolina zove se, Fossa Triangularis. Znači tu, ono što je interesantno... Znači čovek može sam sebi da pomogne, ako zna koje tačke. Da, ne samo to, pazite, ima isto paralela sa našom tradicionalnom medicinom. Kad sam ja bio mali, pa dete padne pa se uplaši, oni ga uhvate za uši i kažu i povuku mu to. A to je isto to što radi kineska medicina sa šemen. Znači nisu samo Kinezi, mi imamo svoje. Isto tako Kinezi koriste ventuze, mi tradicionalno koristimo ventuze. Kinezi veruju u promaju, mi Srbi verujemo u promaju. Zapadna medicina ne veruje u promaju. Mi kažemo čuvaj se promaje. Da. Ima tu... Ima.
logike. Ima, ali ima onda kada je imunni sistem slab. Jedna varijanta imuniteta koja se u kineskoj medicini zove Wei Qi, to je odbrana prema spolja. Ako su pluća slaba, to je kao ono deca koji imaju slaba pluća, imaju astmu, pa im je onda vrlo su skloni alergijama, kad ima takvu varijantu poremeća imuniteta oslabljenog, onda mu svaka promaja ili mala promjena vremena utiče na to da se lakše prehladi. I zato mi kažemo, čuvaj se toga. Ove tačke ovde, koja je komanda tačka lica i sinusa, i ove tačke ovde koja je dobra da pomogne taj brzi odmrmeni odgovor imuniteta, bi bila jako dobra za glavobolju koja je vezana za početak prehlade. Tako da ću da vas bocim ove dve tačke. Ova tačka ovde neće biti mnogo bolna. A ova druga tačka može da bude malo bolna. Ona je jedna od najbolnijih tačaka koje imamo, ali nemojte da se plašite, vidjet ćete kako to ide. I sad naravno može uz to da se malo stimuliše. I opet nije toliko bolno, samo malo bolje osjećate šta jeste. I svaka tačka bi trebalo da stoji recimo 28 minuta. Evo, u vašoj ordinaciji su i brojne medalje, priznanja, pa da mi kažete nešto o njima. Znači, ja sam kao i svako ko je sportista, ako cenim svoje medalje, pa iskupljam. Znači, ovde dole medalje, to su moje medalje koje sam pokupio ovde kod nas, naše vreme Jugoslavije. Recimo, ovo su mi najdraže medalje, ovo su prve medalje koje sam je osvojio, to je bilo Republičko prvenstvo u Kraljevu. I ono što mi je bilo, na šta sam ponosan bio, jer sam bio najmlađi član u timu, a imao sam najbolji rezultat u skoku ima na cilj. Tako da sam u stvari baš doprineo dome. A ovo mi isto draga medalja, prvo što je drugačija. Ovo je prvo jugoslovensko padobusno prvenstvo u relativu. Ja sam bio član prve te jugoslovenske reprezentacije na svetskom prvenstvu u Lošinju. Ovo mi je naravno najdraža značka, to je značka padobranska iz vremena Jugoslavije, 6. padobranska brigada. Ovo su sad nove instruktorske značke. Ovo mi je jako draga značka, ovo je značka sa učešća na padobranskoj ekspediciji na Severni pol. I na kraju da vas pitam, imali ste 12.000, koliko ste rekli? 426. S ovim danas koji smo snimali, 426 skokova. Da. Koliko puta ste morali da otvarate rezervni padobran? 26 puta. Šta je bio razlog? Pa najčešće se upetljaju konopci. Znate. Znači su upetljaju konopci, imao sam dva puta da je, pošto kad skačete tandeme, vi ne pakujete uvek svoj padobran. On sam dva puta u tandemima imao da je paker napravio ozbiljnu grešku, tako da nisam mogao ni da odbacim, nego sam morao da otvaram rezervni uz otvorene kočići padobran. Srećom, ništa se nije upetljalo ozbiljno. Imao sam nekoliko puta da se kupola pokidala, jer bila nešto, bilo je prejako otvaranje ili tako nešto. Eto, to je. Imate li vi neki padobranski slogan koga se držite? Imam. Moj slogan je postoji uvek samo jedan skok. Znači, to je ovaj skok koji ćeš sada skakati. Prethodni skokovi kao da ne postoje. Ono što nameravaš iza toga ne postoji. Postoji samo jedan skok i pitanje je da li si spreman i koncentrisan na taj jedan jedini.